Prve ozbiljnije snežne padavine u ovoj godini tokom vikenda nisu iznenadile zimsku službu javnog preduzeća Komunalac. Kako istakao direktor Boban Tolić, reagovali su pravovremeno, pa većih problema nije bilo. Mi smo bili na terenu 48 sati neprekidno, dakle dva dana i dve noći je trajala ta snežna oluje ili nepogoda, kako da je već nazovemo. Nije bio samo problem u snegu, u gradu je to bilo nekih 15 centimetara, u višim delovima na planinama negdje preko pola metra. I kažem, nije samo to bio problem, već i problem za nas je bila najavljena vrlo niska temperatura od nekih minus 10, 11, 12 stepeni, što je moglo da predstavlja veliki problem. Kako su bile najavljene izuzetno niske temperature, pokušali su da reaguju u prvom talasu i prvog dana kako bi ne bi došlo do poledice. Mislim da smo u tome uspeli, bacili smo veliku količinu soli za naše uslove i za našu praksu kad reagujemo, negde oko nešto malo preko 17 tona soli je bačeno, 720 litara kalcijum hlorida je isprskano, tretirane su ove površine betonske, dakle trotoari od Behatona i Beli i Crveni trg, i negde desetak kubika rizle je bačeno na ovim lokalnim nekategorisanim putevima. Bili smo sa 9 ekipa i uspeli smo, ja se bar nadam, da puteve napravimo čistim, prohodnim. Javno preduzeće Komunalac ima i ambiciozan plan za 2023. godinu. Ovih dana realizovali su i prvu investiciju. To je autočistilica koja nam je stigla pre neki dan. Vrednost investicije je 100.000 eura, odnosno 12 miliona dinara sa PDV-om, da tu ne pravimo grešku. I to nam je bila jedna skupa investicija, velika investicija planirana za ovu godinu, da bismo održali nivo higijene. Dakle, imamo dve čistilice, ovo je treća, jedna će biti ta najstarija u nekoj rezervi, a u nekom trenutku i rashodovana, pošto je već dotrajala, odnosno istekao vek trajanja. Radi se o izuzetno vrednoj mašini koja po prospektu može da zameni i do 24 radnika, tako da su izuzetno ponosni što je ova investicija već realizovana. Inače, javno preduzeće Komunalac završilo i poslednji tromesečni izveštaj za prethodnu godinu. Iskazana je dobit od nešto više od 32 miliona dinara. U toj dobiti velike zasluge imaju donacije koje su stigle na račun ovog javnog preduzeća. A kako je Tolić istakao, realna dobit je od 4 do 5 miliona dinara.